Bravo, bravo. Evo imamo jedno telefonsko uključenje, pa dosta pitanja za tebe, Doris. Twitter mi gori, mogu ti reći. Halo, dobar dan. Dobar dan. Poštovanje u programu ste. Dobar dan, Sandra je ovde sa Vračara. Izvoli, Sandra. Htela sam da vas pozdravim sve, tebe, Marija, pre svega. Hvala. Gledam svaki dan, tačno podne, super vam je emisija. A htela sam da pitam, jel si ti danas namerno zvala ove žene rugobe u emisiju ili se to slučajno tako desilo pa su se njih dve iskombinovali? Hvala, hvala na uključenju, doviđenja, doviđenja. Dobro, ima... Ja rekla, smo ružni. Da, da. Da ste rugobe. Hvala. Hvala na komplimentu. Molim. Pa jednom da i to dobijemo. Eto, ovde te hvale. A dobro, svako ima pravo na svoje. Dobro, svako ima pravo na svoje mišljenje. Pa da. Bilo je komentara i na moje izlog, isto tako, tako da... Čitaj sve. Dobro, nema veze, to je živa emisija. Pa da. Tam nije problem. A mnogo bolesnih ima. Dobro, koliko te vređaju komentari? A i ovde je bilo pitanje za tebe, Doris. Evo, Ksenija Jeremić, zašto ona i njena sestra i dalje furaju imidž i stil oblačenja koji je bio trend u pre 20 godina? Trend se vraća. Trend se vraća. Ja vraćam taj stil i eto, to je to. A pitaju mene šta mi je sa ustima. A sad čekaj, vidim, ja neću ni tebe da poštedim. Da misliš, molim te. Molim te, nemoj da misliš ovako. Sad ću da nađem, da izvadiš ta čudesa iz usana na šta ličiš. Da. Da. Pa Lela šminkarka se malo potrudila više. Ja sam mislila da se zaigrao plastični hirurg. Nemaš silikone usima. Pa viš da me Lela malo posimala normalno usta. Znači, Lela, sledeći put nemoj pet ruževa da mi kombinuješ. Eto, dobro. Wow, kakva pesma. Doris, totalno ludila kao da sam u svemiru, kaže Vana. Tako sam se osjećala. Pitanje za Doris, gde mogu i kada da te slušam uživo? Za sada nigde. Dobro. Zašto? Za sad nemam to u planu. Nemaš nastup. Ako bude neki u planu nastup, ja ću da javim. Dobro. Pozdrav za Doris Bidetić, styling je super, ali Karmi nije nešto. Dobro, to šminkerka mene šminkala, tako da... Ju, dajte da mi dobiju otkaze šminkerka ovde po Pinku. Ne, mene je divno me ona i našminkala Lela, izvinjavam se, malo usta je snapuno, ali ja to volim. Dobro. Volim kad me onako izvuče usta. Ja kad sam se pogledala, ogledala, meni se čini da mi je super Karmi, ako se ljudima SVG-em, šta da radim. Dobro. Sanja, dobro, ja sam videla kako si ti našminkana, videla si kako si obučena, ali nisu gledalci. Izvoli, molim te da nam zapevaš tu novu pesmu. A mnogo mi je visoka štikla. Nema veze. Volim se da se ne zapnem negdje. Ako zapneš, eto prilike da komentarišemo i dalje. Ajde, rugoba malo da ustane. Ajde, rugoba, poigraj malo. Doris, pitanje, da li si izdala, kaže, muziku svoga tate? Šta ti kaže tate? Da li sam ja izdala muziku svoga tate? Gospodin što kaže, Doris, tata Boris kaže što si izdala njegov žanar. Uopšte ne razumijem pitanje, idemo dalje. Idemo dalje. Da li misliš da se bolje iskazalo u bebe šovu ili u muzici? Potpuno dve drugačije stvari. Da li već je hit She Is ili She Is remix? Sigurno She Is. Dobro. Ko ti radi scenski nastup i da li će biti neki duet sa rockerima s Moravu? To si ti malo prekla, narodni učitelj. Rockeri s Moravu, nažalost, više da snimaju ne mogu, zato što je... drugi glavni deo grupe, odnosno Zvonko Milenković, umro, tako da šta je bilo, bilo je, a šta je bilo pre toga pitanje? Scenski nastup. Sama radim bilo koju vrstu scenskog nastupa. Bilo je dosta pitanja od tvojih fanova, kaže, razočarali su što nećeš da im uzvatiš follow back. Ja sam već objasnila da uopšte ne čitam na Twitteru čak i te ljude koje imam nekoliko koje imam da followujem, da pratim, kako se ovde kaže. Ne čitam, samim tim ne znam zašto bi, ne znam šta ima neko toga što da kliknem follow dugme ako ne čitam to što oni pišu. Samo ono što ti interesuje. Meni je misija proletela, ja ću vas zvati ponovo zato što imamo još mnogo, mnogo tema da razgovaramo. Borise, šta ćemo da čujemo danas? Poslednji singl, Ti si moja, da, za par dana radim spot. Dobro. Tako da ćemo zaokružiti tu priču. Večera sam u Kasini. Za sve ove koji nisu stigli da ti postave pitanja. Večeras uživamo. Zaista, tako je. Večeras uživamo. Izvoli da te čujemo. Hvala. A vi, dragi gledalci, sigurno sam da ste uživali barem upola koliko i ja sa mojim današnjim divnim gostima. Prijetan vikend, svako dobro. Ostanite uz najgledaniju televiziju Pink. I sada sledi Boris Režak. Muzika.